da se na prostoru bivše velike Jugoslavije popišu sve žrtve ratova u kojima je ta država ubijena. Da se popiše i njihova nacionalnost, da se popiše kako su poginuli, da li na frontu, od koga, da li kao civili i od koga, to dugujemo žrtvu. I ne smemo napraviti zločin prema žrtvama kakav smo napravili posle Drugog svetskog rata. Ja ne znam ko bi ovome mogao da se opire. Možda samo oni koji žele da manipulišu skrivanjem žrtava i koji žele da proizvode stalno neke svoje cifre o svojim žrtvama i da pri tome uopšte ne pominju žrtve drugih.